Poštovani gledalci, dobroveče. Gledate Komunalni servis. Večeras imamo jednu izuzetnu temu, izuzetne goste. Gosti su Milena Bečulić-Tomić, profesor doktor, da pročitam da ne pogrešim, inženjer Predrag Bogdanović, a oni su u studiju televizije Kragujevac upravo povodom 53. konferencije koje je organizovalo Udruženje za tehnologiju vode i sanitarno inženjerstvo. Šta je tema konferencije? Zašto su se ljudi okupili u Kragujevcu? Šta zapravo jeste cilj svega ovoga što se 53. put dešava, saznajte večeras. Dobroveče, dobrodošli. Znam da ste umorni i da ste celog dana radili, da ste imali i okrugli sto, da je puno toga rečeno na konferenciji koja je počela danas i koja traje do 5. aprila, ali zgodno je i da gledalci televizije Kragujevac i gledalci širom Srbije koji prate naš program mogu da čuju o čemu se radi. Pre svega da vas pitam, zašto Udruženje za tehnologiju vode i sanitarno inženjerstvo organizuje ovakve konferencije? Zašto to nije primat nadležnog ministarstva ili možda vlade Republike Srbije? Kako ste uopšte došli na ideju da organizujete udruženje i s kojim ciljem, naravno? Pa dobro, to jeste pre svega posao udruženja da organizuje konferencije. Ministarstva ne bave se tim poslom, a udruženje je, što kaže, jedna asocijacija koja okuplja i struku i nauku. I taj spreg i privredu, kao treći, što kaže, tu učesnik. I taj spreg svega toga može da da jedan veliki doprinos ka razmeni iskustava, znanja, nova ideje, nove tehnologije se tu predstavljaju. Tako da, to je naša ideja od početka. Svrha, u stvari, udruženja jeste da povezuje. I, pored povezivanja, znači da daje predloge nove, da donosi inovacije koje se pojave. Znači, bilo u sferi nauke, bilo iz struke i pogotovo iz privrede. Danas smo, što kaže, svedoci mnogih novina, tehnologije, napretka velikog, i to udruženje naravno promoviše u svim sferama. 53. put, u Kragujevcu ste bili poslednji put 2019. godine. Pre pet godina. Zašto u Kragujevcu ponovo? Pa znate, Kragujevac je izuzetan domaćin. Ponosni smo na tu činjenicu. Kragujevac ima jedan među boljim vodovodima, pa jedno preduzeće, što kaže, koje se bavi vodom, snabdevanjem vodom i kanalisanjem naselja, i plus ima postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Znači, jedan od ređih gradova u Srbiji koji je to zaokružio, to postrojenje, ovo je tema današnja naša konferencija, su postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Kragujevac ima, što kaže, jedan od prvih gradova u bivšoj SFRJ je dobio to postrojenje kao uzorno i ono i dan danas radi. I sama ta briga tolike godine o tom postrojenju, pored svih nedaća i svih kriza koje smo imali, ekonomskih i tako dalje, a da ono i dalje radi, uspeva, je veliki uspeh. Mali broj postrojenja tako dugo radi u Srbiji, jedino koje poznajemo tako dugo veće, to je Sombor. Isto koje je nešto kasnije napravio, ali eto je. I mi smo radili, na primer, jednu studiju pre 3 godine o svim postrojenjima u Srbiji i uzeli smo kao primer Kragujevac, jednog, što kaže, stabilnog postrojenja koje dugi niz godina uspeva da radi, i pored toga tu se ulaže koliko se može, jer kakve su cene danas vode i kanalizacije, ovo nisu dovoljne za održavanje tih objekata, a oni ipak uspevaju, znači, da to održe na neki način. Uspeli su da formiraju to gasno postrojenje, reaktore gasa, znači da koriste tu energiju koja se dobija iz tokom prečišćavanja, imaju sopstvenu proizvodnju, znači struje, da je pokrivaju deo svoje potrošnje, najveći deo, što opet utiče na troškove. Mi smo imali neku vrstu obećanja
iz Republike, da ćemo dobiti novo postrojenje u onom trenutku kad je oglašen projekat Čista Srbija koji je započet u Kragujevcu, grad koji će dobiti 650 km nove kanalizacione mreže i radovali smo se činjenici da ćemo možda dobiti i novo postrojenje. Međutim, sada očigledno nema dovoljno sredstava, ali će biti sredstava da se ovo postrojenje obnovi. Šta je ključni problem na što bi trebalo staviti akcenat kad je obnova postrojenja u pitanju? Evo, ja ću samo da vas evo može da gledaoci vide, ovo je jedna prelepa slika, ovo je inače naša publikacija koju izdajemo već 53 godine, isto koliko i traju ova savjetovanja, i danas na naslovnoj strani je sad ovo vaše postrojenje, znači koje imate, ovo smo vam doneli kao poklon da pročitate tu našu vodu i sanitarnu tehniku. Pa danas smo čuli, Milena je vodila ovu popodnevnu sesiju, znači ovaj okrugli sto, između ostalog bilo je reči o tom postrojenju i o Čistoj Srbiji, bio je tu pomoćnik ministra građevinarstva i znači Kragujevac je predviđen, znači predviđeno je da se izgradi novo postrojenje s tim što će staro raditi do momenta dok se ne izgradi novo, a i neka je želja da se i staro renovira do one mere da bude uvek u rezervi nekoj. Da imamo opciju. Da, imate opciju. Danas je održan i okrugli sto. Koje su bile teme okruglog stola? Pored toga što ste na naslovnu stranu stavili naše postrojenje i bilo je reči o postrojenju za preradu vode u Kragujevcu, o čemu ste još razgovarali na okruglom stolu? Dozvolit ćete mi samo prvo da kažem par reči o prepodnevnom programu. Dakle, prepodnevni program danas je zapravo ključna oblast bila otpadne vode. I ova konferencija se organizuje zapravo na način da svaki dan ima neku svoju tematsku oblast. Danas je prvi dan su obično otpadne vode, drugi dan je komunalni čvrsti otpad i opasan otpad i treći dan se obično organizuje neka poseta, ekskurzija ili slično stručnog tipa. Danas smo imali priliku u toku prepodnevnih sati da čujemo naučne i stručne radove učesnika koji su stigli sa fakulteta, sa različitih univerziteta, dakle iz akademske zajednice i takođe stručne radove operatera iz javnih komunalnih preduzeća pa i iz javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Kragujevac. Tako da je to bila vrlo interesantna sesija prepodnevna, vrlo bogata, a popodne smo imali okrugli sto na temu upravljanje komunalnim otpadnim vodama u Republici Srbiji, stanje i hitne mere i na ovom okruglom stolu su zapravo učesnici bili iz različitih sektora ili različite zainteresovane strane, bolje da tako kažem, dakle predstavnik Ministarstva građevinarstva, infrastrukture i saobraćaja, predstavnik udruženja za tehnologiju vode i sanitarno inženjerstvo, jedan redovni profesor sa univerziteta u Novom Sadu i direktor javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Kragujevac. Kad napravite jedan presek dešavanja u Republici, kakav zaključak možete da donesete? 53 godine se radi na tome. Kako sada trenutno stojimo? Rekli bi da je situacija kada su pitanje otpadne vode dosta složena u našoj zemlji, ali to je i prosto realno za očekivati obzirom da se prečišćavanjem i upravljanjem generalno otpadnim vodama nismo bavili dugi niz godina i decenije. I u poslednje vreme, kad je u pitanju zaštite životne sredine, čini mi se da smo se više fokusirali na upravljanje otpadom, što je takođe jako važno, jako je važna oblast, jel? I ono što muči veliki broj gradova u Srbiji, to je kvalitet vazduha, urbanog vazduha. I čini mi se da su nekako otpadne vode i vode generalno uvek imale neki, zauzimale neko inferiorno mesto u odnosu na ostale važne oblasti kada je u pitanju generalno životna sredina. I imate i taj, čini mi se, i psihološki moment, znate, bilo šta da bacite u vodu, površinsku, u slivnik i tako dalje, to je nešto što ode od vas, jel? A kada bacite otpad, to je nešto što vam ostane, pored vašeg stambenog objekta, pored vaše poslovne jedinice i tako dalje. Tako da ima tu različitih aspekata koje sigurno našoj zemlji treba posmatrati, pored toga što se, jel, nije jačala ta oblast,
I sigurno postoje neki kulturološki, sociološki aspekt, jel, kad su u pitanju građani naše zemlje. Od 50 postrojenja, gotovo jedna trećina samo radi, jel tako? 30-ak, hajde da kažemo, malo više. Pa dobro, različiti su podaci. Ali od prilike, da. Od prilike, pa 30-ak radi, ali sa, što kaže, do nivoa sekundarnog prečišćavanja, možda da kažemo 15-ak, hajde da. Pogotovo sad imamo i ova novo izgrađena, znači ima Šabac, Kruševac, Subotica je uradila isto, skoro ga je rekonstruisala, Pirot je uradio, tako da ima više gradova, ima novih postrojenja, Vršac je isto, da, tako da. Šta se dešava sa onim postrojenjima koje su već izgrađena, nisu u funkciji? Kakav je odgovor lokalnih uprava? Zašto se to ne dešava? Zašto niko ne pokreće to pitanje ako već postoji postrojenje, a ili je zastarala tehnologija ili zbog nečega ne radi? Neka su za starog vožnje, znači takvih ima 10-15 po Srbiji koja su kod nekad izgrađena i jednostavno su vremenom prestala da rade ili vrlo brzo i kasnije niko nije zanavljao, prosto niko nije imao interesa da u to ulaže. E sad, tu su različita pitanja, pitanje i demografije, od negde su se ljudi odselili, bile su neke industrije, bilo je bogatije, ta postrojenja su napravljena u doba bivše Jugoslavije, znači nekih 80-ih godina. Tako je. Sa propadanjem, što kaže, ekonomske snage i moći, i to se polako urušavalo. Znači, oni gradovi koji su imali, znači, uglavnom je po gradovima, koji su smogli snage da to održa, održali su ta postrojenja. Činjenica da glavni grad nema postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, da Novi Sad kao veliki grad nema postrojenje. Da, mi dolazimo iz tih gradova, tako je dobro. Vi dolazite iz tih gradova i odlično, baš s obzirom da dolazite iz tih gradova, iz tih sredina, kako je živjeti u gradu gde znate da ne postoji sistem i da sve nekako odlazi u reku, kako kaže profesorka, sve to reka nosi, sve to ode negde. Pa to je svest, svest, ali da vam kažem i prilike radili. Znači, postoje, hajde da kažem, i zagovornici, ha, Novom Sadu i Beogradu ne treba, ima ogromnu reku koja sve to popije, prečisti, posle 10 kilometara to se ne oseti, jel, što nije u redu, nije pravo. Tako da, mislim, ne mogu da se hvalim time, znači, Beograd je imao projekte za prečišćavanje, znači 80. godine je napravljeno kompletno, svi projekti urađeno generalno, znači to je 80. pre 40 godina, generalno rešenje kanalizacije koji dan danas važi, znači urađeno je odlično rešenje za ceo grad, da će biti i po tom projektu se radi, sad je u planu, ali da će biti, nisu se, od tad u više navrata je pokušavano da se napravi, ili nije bilo novaca, to su ogromne investicije i sad smo na korak do toga. Za Novi Sad, ne znam. Da, što se tiče Novog Sada, mislim da su građani veoma svesni zapravo tog problema, obzirom da se jedan od ispusta upravo tih komunalnih otpadnih voda ili otpadnih voda koje potiču iz stanovništva, dakle ne iz industrijske zone, nalazi na samom šetalištu. Dakle, pored Dunava, to je šetalište koje je vrlo posećeno, ljudi koriste i za sportske aktivnosti i tako dalje. I kada imate niži nivo Dunava, tada su ti neprijatni mirisi zaista veoma izraženi. S druge strane, Novi Sad je organizator velikog broja različitih manifestacije od Egzita pa do nekih privrednih skupova, tako kao što je poljoprivredni sajam i tako dalje. I to je nešto što mi se čini pomalo narušava i te druge ostale aspekte koji su jako važni za razvoj jednog grada. Ono što sada jeste aktualno u Novom Sadu je zapravo da je Novi Sad deo, odnosno grad koji je upravo u programu Čista Srbija i u fazi je izrade projekta za uređaje za prečišćavanje otpadnih voda. Samo na ovo da... Znači, mnogo je, mislim, problem je Beograd, svakako. Jeste. Ja se koja nije samo Beograd, nema ni Tirana, eto, postrojenje za prečišćavanje. E, sad nam je lakše. Sad nam je mnogo lakše. Šalu na stranu. Ne, šalu na stranu. Mnogo je veći problem što pre uraditi postrojenja
velikih gradova koji su na malim prijemnicima, primjer Niša, koji ima malu Nišavu i tri. Pre svega, mišljenje struke je da se mora zaštititi Moravski sliv. Znači, to je primjer svih ovih gradova koji se izlivaju, koji su usmereni na južnu, zapadnu i posle veliku Moravu, da to treba i da bi to mnogo doprinulo podizanju, što kaže, kvaliteta i te reke i okolne, što kaže, zemljišta i svega. Znači, to bi bili nekakvi prioriteti ti gradovi koji nemaju dobar recipijent, da se prvo tu izgrade postrojenje. Nama nekako u gradskoj sredini lakše, jer možemo da se nadamo, ako nemamo sistem za prečišćavanje voda, možemo možda na neki način da dođemo, da ga dobijemo. Kakva je situacija na seoskom području? To vi predrže bolje znate, čini mi se, da ruralno područje... Ruralna područja su vrlo, vrlo... Tako, i kad je... Rekli smo kritična tačka. I kad je pitanje i vodosnabdevanje. Tako, i vodosnabdevanje i... Da, tako je. Znači, ruralna područja, retko koja ruralno ima nekakvu kanalizaciju, obično svi ili imaju septičke jame koje su u pravilu vodopropusne, ili u najbliži jarak, negde gde mu je najizgodnije, gde postoji mogućnost oticanja. E sad, to su uglavnom, što kaže, otpadne vode iz domaćinstava, koje, ajde da kažemo, i ne zagađuju previše, nema, a opet zagađuju, jel to opet dolazi do neke reke i dalje. I to jeste problem, problem septičkih jama, tih je, one su isto, znači, nisu nepropusne, znači, oni tako, vodopropusne su, niko ih ne čisti, retko ih kad čiste, onda ima onda onih, raznih tih metoda čišćenja pomoću nekih sredstava koja nisu preporučljiva, to Milena bolje zna kao tehnolog i hemičar, sa živom, sa onim, što opet žestoko degradira prirodnu sredinu i to onda ide i u biljke, ide u reku, ide ono opet što jedemo i ide u vodotoke i ta riba se posle jede i tako da to je. Tako je, da. I kako da se predupredi taj problem koji je zapravo čini se veći nego problem u gradovima, jer jednog trenutka se to slije u neku reku koja prolazi kroz veći grad i napravi opet problem u čitavoj populaciji na jednom određenom području. Ono što može da bude problem u ruralnim područjima, to sam htjela da napomenem, može da bude geografski položaj. Znači, vi nemate baš prilike da u svim manjim naseljima izgradite kanalizacioni sistem. Sve i da imamo dovoljno novca, to je teško izvesti tehnički, ja mislim da to prosto jeste tako. I ono što jeste rešenje je svakako da se izgrade nepropusne septičke jame i da se taj sadržaj septičkih jama na određeni način odlaže. Ono što je takođe problem sa tim nelegalnim ispuštanjem sadržaja septičkih jama u površinske vode je zapravo što vi tada unosite i određene mikroorganizme. Mi u letnjem periodu, a sad se suočavamo zaista sa takvim meteorološkim uslovima, toplim letima, temperaturama koje dostižu i do 40 stepeni i vrlo smo skloni da ne koristimo samo kupališta, dakle, koja su proglašena za kupališta i gde se kvalitet vode kontroliše, ide na dnevnom nivou. Skloni smo da koristimo različite površinske vode, da se raskladimo, da se kupamo, veoma mlada populacija, mala deca i tako dalje, a imate recimo slučajeva da negde uzvodno, samo malo uzvodno je neko ispustio neki sadržaj koji, kažem, u tom mikrobiološkom smislu može da izazove različiti niz zdravstvenih tegoba zapravo. I to je nešto što je identifikovano zapravo na tim mestima koja nisu zvanična kupališta, jel? Identifikovano je kao problem u našoj zemlji. Ako isključimo velike zagađivače, samo trenutak profesora, velike zagađivače, mislim na fabrike ili na industriju, koji mogu da naprave problem u rekama, kako je stanje reka inače vodotokova? Je li to što ste sad rekli da neko može da ispusti pa da napravi problem? Generalno na nivou Republike Srbije kakva je situacija?
Da, zavisi zapravo o kom delu naše zemlje pričamo. I to je vezano za geografiju. Tako je, tako je, i zavisi naravno od samih rečnih tokova i od geologije, dakle od prirodnih uslova, ali takođe naravno i od urbanizacije, razvijenih poljoprivrednih aktivnosti i tako dalje. Ono što, mislim, ja sam sad iz severnih delova naše zemlje, dakle iz Vojvodine, ono po čemu je Vojvodina karakteristična je zapravo kada su u pitanju površinske vode, je što se na teritoriji Vojvodine nalazi mreža kanala hidrosistema Dunav-Tisa-Dunav. To su sporo tekući kanali i u te kanale se ispuštaju otpadne vode. Manje komunalne, ali se industrijske otpadne vode ipak ispuštaju. I to predstavlja problem, dakle, kada imate manje sporo tekuće vodotoke, moć samoprečišćavanja je mnogo manja i to predstavlja problem. I staloži se sediment, kvalitet je takav, iako je to višenamenski sistem koji je namenjen i za navodnjavanje. Međutim, ako ga koristite kao recipijent neprečišćenih otpadnih voda, on više nije resurs. On po kvalitetu ne može da bude, nažalost, resurs. Vodni sistemi u Republici, pa evo sad recimo u našem regionu, u Šumadiji, kako vam se čini? Nisam vas... Vodni sistem inače Šumadije, kako vam se čini? Pa dobro, reći ću samo da se vratim na ovo, znači, ruralna seoska naselja nisu problem, znači, ne, da to... Sad nam je mnogo lakše. Ne, ruralna seoska naselja nisu, pogotovo planinska, znači, to su živeli ljudi, to je razuđene su kuće, domaćinstva, nije to. Veći su problem ova nova naselja koja su na rubu velikih gradova, koja se formiraju i u Vojvodini da imamo, što kaže, ušorena ona kuća do kuće i to je. A sad, problem je naravno, kanalizacija je najskuplja infrastruktura. Znači, ona je vrlo skupa za izgradnju i tu pa nema sredstava tu da se sad neko uloži u takva naselja sad da izgradi kanalizaciju pa postrojenje. Ali često i ne predstavljaju problem. Kažem, samo ova na rubnim delovima gradova, kao što je primjer u Beogradu neka naselja u okolini Beograda ili Kragujevca sigurno postoje koja nisu priključena, sad će kroz ovo da se priključe. Nadamo se da hoće, pošto imamo i tu problem. A sad, ovo za, hoćete to ili ste za vodu? Samo mi recite, kad smo već kod kanalizacione mreže, kako objasniti ljudima da tamo gde je prošao projekat Čista Srbija, ulicama koje su potpuno završene i sa mogućnosti ljudi da se priključe na kanalizacionu mrežu jer imaju svu potrebnu dokumentaciju, kako im objasniti da je njihov zahtev koji su godinama unazad iznosili kao problem zapravo rešenje ukoliko se priključe na kanalizacionu mrežu. A vodovod u Kragujevcu zaista im daje mogućnost da to, da priključak plate na mnogo, mnogo rata, mnogo više nego što su oni i zamislili da je moguće. A opet ima onih koji, eto, kao po starom se ponašaju i ne priključuju se. Gradskom odlukom i sankcijama, nema druge. Znači, gradska odluka mora da to propiše i to je potpuno legalno i legitimno. U mnogim gradovima to već postoji. Ukoliko je korisnik imao ranije septičku jamu, čak i to može da se, što kaže, on, ko će da mu prazni? Ovo preduzeće više neće da prazni, znači to, znači on mora da se priključi. Gradska odluka, ja mislim, jedino sankcije, ne postoji, ne može da neće, mislim. Ako živi u gradu, ima vodu, znači mora i kanalizaciju to. Čak to ide dotle da negde, ja se nadam da će to doći i kod nas, da se plaća i odvođenje kišnice. Znači, svi imaju one oluke, ali tako svako ima skrova. Znači, svi su, većina toga je uključeno, neki idu ka ulici, ali mnogi uključuju u kanalizaciju ovu. Što opet stvara pa probleme druge vrste na postrojenju za prečišćavanje otpadnih voda. Tako da se i to negde naplaćuje. Znači, čak i to se naplaćuje. Dobro, jednom dobrom kaznenom politikom mogo bi da se reši ovaj problem priključka na kanalizacionu mrežu. Danas ste imali i iznošenje radova, 16 radova je bilo tako. Jeste, da. Imali ste i okrugli sto koji je prošao, kažete, vrlo ste zadovoljni. Sutra tema komunalni otpad. Komunalni otpad je jedna široka tema. Komunalni otpad je tema koja treba da probudi prvo svest kod svih nas. A onda kao glavnu temu šta vi iznosite?
Pa ja sam zapravo zadužena za oblast otpadne vode, jel? Tako da, što se tiče komunalnog otpada, tu su obično radovi koji se tiču projekata izgradnje ili sanacije deponija. Potrebno nam je jedno i drugo. Tako je, manje je u toj oblasti, čini mi se, naučnih radova. Ima naučnih radova, ono kako sam ja uspela da primetim, recimo mešanje različitih vrsta otpada u nekom određenom cilju, kao što je kompostiranje, na primer. To je recimo nešto što je vrlo aktuelno i tu čak i naučna zajednica nađe svoj prostor za istraživanje, ali mi se čini zapravo da je veći broj u stvari stručnih radova u ovoj oblasti i takođe za komunalni čvrsti otpad su vrlo zainteresovani i predstavnici nadležnih institucija i to jeste zaista jedna oblast koja je, čini mi se, kao što sam rekla, u ovoj oblasti zaštite životne sredine onako uzela najviše zamaha, ali čini mi se da se do sada i najviše uradilo kada je u pitanju ta oblast. Mi čekamo da u Kragujevcu da se ta oblast... Vi još niste dočekali? Nismo dočekali. Imamo mnogo godišnje obećanja da će se deponija Jovanovac rešiti, međutim, još uvek ništa od toga. To je zaista jedan od većih problema. Kad kažemo da vam je oblast otpadne vode i da je Kragujevac možda primjer dobre prakse, s obzirom da imamo to postrojenje koje radi još uvek u ovoj formi u kojoj radi, čekajući možda jedno novo postrojenje, sve to što dođe u Cvetojevac na postrojenje i što se preradi, ide u reku Lepenicu. Imate li kontakte sa ljudima koji rade analizu voda takvih otpadnih i kakve su analize, recimo, po delovima Srbije, Vojvodina, Centralna Srbija, Južna Srbija, tamo gde postrojenje rade i gde su u funkciji? Da, imamo naravno i kontakte i saradnje i zapravo analizu otpadnih voda rade u našoj zemlji ovlašćene akreditovane laboratorije i samo one mogu da vrše analizu i to naravno mogu da vrše analizu i operateri, ali ovo su analize koje koriste nadležni organi. I vrlo su važne za praćenje kvaliteta tih otpadnih voda. Naravno, to, kao što rekao, zavisi. Imate primere, recimo, Subotice. Subotica ima postrojenje koje je dobro održavano, operativno i tako dalje, ali je recipijent jako osetljiv, dakle, to je zapravo jezero, i tu su standardi koji se zahtevaju i za prečišćene vode mnogo strožiji ili bar strožiji u odnosu na standarde kvaliteta otpadnih voda za ostale gradove koji spuštaju druge reke. Ali ono što sam ja uspela recimo da uočim da je problem i dalje i veliki Zapadne Morave i to čini mi se najviše zbog pritoka. Zapravo pritoka koje je opterećene zapravo i industrijskim, čini mi se i komunalnim otpadnim vodama utiču na kvalitet i jedne i druge Morave. Udruženje za tehnologiju vode i sanitarno inženjerstvo, 53. put u Kragujevcu održava konferenciju. Zadovoljstvo nam je što smo dobri domaćini, to ste potvrdili, ali trebalo bi da kažemo da nam je zadovoljstvo da imamo i kvalitetan vodni resurs. Imamo li ga ovako na papiru, dokumentovano? Kakva je situacija u Šumadiji? Pa vi ga imate, samo treba da ga sačuvate, a to je malo teže. To je malo teže, znači, hajde da kažemo, Kragujevac je skoro pa da kažemo kao poluregionalni vodovod. Znači, on ima tri izvorišta, snabdeva se i sa Morave, imate Grošnicu, staro, što kaže, jezerce koje, što kaže, odlično kvaliteta i dobro tu, i imate ovo, što kaže, Gružu. E sad, ta Gruža vam je ugrožena, što eto, tom divljom gradnjom i tome očigledno niko ne može da stane na put, u stvari može, ali treba volje i snage za to. Možda je problem što je to na teritoriji druge opštine. I to je deo problema. Pa vi nemate dovoljno snage, ali bi svakako trebalo ministarstvo neko da se umeša u to i to je jako teško. Ali nije to samo slučaj Gruže, znači
to vidimo i na drugim mestima u Srbiji, pa jedno i u Beogradu vidite pored Save koliko, pored samih Reni Bunara imate gomilu izgrađenih ovih kuća, vikendica, slično i u Novom Sadu. Tako da to je jedan problem, a pre svega, ajde da ne utpre, svest naroda, svest je, na tome treba raditi, ali niko neće, šta me, pa ništa ja ne zagađujem tu, recimo taj što je napravio tu na Gruži, na samoj obali, pa nikoga ja nisam ugrozio, nema. Mislim, mora zakon, znači, da se umeša, ne može drugačije. Da, mada i u našoj zemlji postoje definisane zone sanitarne zaštite, znači tri zone sanitarne zaštite koje podrazumevaju zapravo da se sprovode odgovarajuće zabrane odgovarajućih aktivnosti, pa između ostalog, dakle, i korišćenja zemljišta u tim zonama. I meni se čini kada bi se poštovao, to je neki podzakonski akt, izvinjavam se, sad nisam ni sigurna njegov naziv, ali kada bi se poštovale, mislim da bi taj problem bio mnogo manji. Srbija je inače zemlja koja je bogata vodnim resursima, spadamo u jednu od zemalja koja ima dovoljno vode, ali je ne čuvamo u dovoljnoj količini, jer nekako svest naša da to ne pripada nama, to nije naše, struja nije naša, energenti nisu naše, mi to sve kao plaćamo i nemamo tu svest da treba i da čuvamo i da vodimo računa o tome. Pored toga što na jezeru Gruža ima tih divljih objekata koji su i dalje u izgradnji, imamo i taj problem mosta koji prelazi preko jezera. Šta tu može da se dogodi? Čini nam se nekako i taj problem skopčan sa problemom divlje gradnje. Pa dobro, rizik uvek postoji sad, a most je napravila država, znači on je dobio neke, nije urađen bez neke dozvole sad, neko ko je radio, on je morao da predvidi sve nekakve negativne okolnosti i sve rizike. Znači, takav most bi morao da... Šta može da se dogodi? Može da se dogodi da na mostu se razbije cisterna sa naftom ili nečim, ne daj Bože, neki da upadne. Pa eto, to... To je katastrofa. Tako je, ali to su rizici zapravo i na nekim drugim mestima gde imate zapravo neke puteve koje su pored vodozahvata ili slično. Dakle, ta vrsta rizika uvek postoje kad su površinske vode. I kad poredite površinske vode sa podzemnim vodama kao resursom vode za piće, površinske vode su pod mnogo većim rizikom, naravno, u odnosu na podzemne vode u smislu pogoršanja kvaliteta. Problemi sa tim zaštitom tog izvorišta, konkretno akumulacije Gruže i drugih. Znači, postoje zone sanitarne zaštite i one su ucrtane i ovo. Znači, ima prva zona sanitarne zaštite, ima druga. I tačno je propisano šta u toj prvoj zoni ne sme da se gradi, ne sme ništa. Vi tamo imate šumu oko jezera koja isto se, pa ne čuva isto i tu se... Znači, to, e sad, stvar je što su nadležnosti u ovoj državi u više ministarstava podeljene i slaba je tu komunikacija, nema inspektora je malo, oni nemaju moć naredbe i snagu neku i to je jedan problem koji mora država da reši, nema drugačije. Vodovod nema dovoljne snage, vodovod može stalno da apeluje, verovatno apeluje i ka gradu. Grad isto, pretpostavljam, nema ingerencije te da to uradi. Ja verujem da vi iskustva uvek iz inostranstva donesete u Srbiju i kad odete na velike skupove, šta vam prvo tamo padne u oči i kažete, aha, ovo bi možda moglo da se implementira kod nas, bez obzira na situaciju i bez obzira da li se radi o sistemima za navodnjavanje ili o sistemima za prečišćavanje vode? Evo da, ja ću samo prokomentarisati da je, mislim, moram da priznam da je dosta veliki disparitet između ostalih zemalja, posebno razvijenih evropskih zemalja i naše zemlje. Što se tiče naše zemlje i zemalja u regionu, to je poprilično slična situacija, posebno na zapadnom Balkanu. Ali generalno disparitet je i u naučnim istraživanjima, i u stručnom znanju, i u razvijenosti zajednica i tako dalje.
Dakle, to je činjenica, ali mi dalje imamo priliku da učimo i da li je to stečeno znanje u tim drugim zemljama pre 10 godina ili se na tome i dalje radi. I postoje zapravo i projekti koje mi realizujemo na univerzitetima, pa i na našem univerzitetu u Novom Sadu, na Prirodno-matematičkom fakultetu, sa zapravo našim saradnicima na projektu iz drugih zemalja. Iz tipa Francuske i Španije imamo baš upravo jedan projekat u realizaciji koji se tiče primjene cirkularne ekonomije u oblasti otpadnih voda. Pa da li i u koje meri i gde je najbolje da koristimo mulj, da li za dobijanje energetskih potreba, da li u poljoprivredne svrhe i tako dalje, ali da li možemo da koristimo i prečišćenu otpadnu vodu za navodnjavanje poljoprivrednih i nepoljoprivrednih površina. Dakle, ta iskustva danas se čini u tim zemljama je nešto što se sad već primenjuje, to se već dugi niz godina primenjuje, oni su došli do toga da to primenjuju na nivou jednog objekta, čak jednog stambenog objekta, jel? Toliko u toj meri decentralizovano. Mi se još uvek, znači, prema tome odnosimo kao prema jednom centralizovanom sistemu. Dakle, imate jedan gradski uređaj, jel, za prečišćavanje otpadnih voda u gradu Kragujevcu. E sad, kažem, tu su, koji zahteva dosta velike troškove. I čini mi se da je to poređenje između ostalih zemalja i naše zemlje, čak i u smislu troškova, za nas vrlo značajno, jer učimo i ono što su bile njihove greške, zapravo, ili neke vrste propusta. Dakle, mislim da je to jedna od retkih prednosti koje mi imamo zapravo u tim saradnjama, bez obzira da li je naučno-stručna, jel tako, mislim da je to u ovom momentu naša zapravo najveća prednost. Jesmo li mi u zabludi kad kažemo mi smo jedna od retkih zemalja koja pije vodu, evo ovako kao mi večeras odvrnemo česmu pa pijemo vodu, svi oni kupuju vodu, pa svi oni koriste flaširanu vodu, pa oni tamo imaju zagađenu vodu, a mi Srbi, mi imamo divnu, zdravu pijaću vodu, dobro, Kragujevac zaista ima. Jesmo li mi u zabludi ili nam je nekako tako lakše da se odnosimo prema tom trulom zapadu na takav način jer ne vodimo dovoljno računa o sopstvenim resursima? Pa ne, to nije tačno. Nije tačno, znači, u najvećem broju gradova se pije voda i ima gradova koji imaju i kvalitetniju vodu mnogo od one koju mi pijemo. Opet zavisi kako im izvorište, odakle se snabdevaju. Tako da to nije tačno jednostavno da mnogi... Ja znam grad gde se ne pije voda, to je Zrenjanin. Tako je, nažalost, da. Ovaj gde piše tamo, nema. Znači, ovako, to ja nisam sreo. Ali tu je problem u svesti i u državi. Znači, tamo nikom ne pada na pamet neka Austrija, Nemačka, Mađarska. Mislim, eto, Mađarska, to nam je komšiluk tu. To je blizu, dobro. Ne pada na pamet da bilo šta radi na tom izvorištu. Čak je propisano, znači, oni koji imaju svoje imanja, koji su tu blizu, imali su propisano na ume šta sme tu da gaji na toj parceli koja je blizu njegovih bunara i koja sredstva sme da koristi. Znači, i oni to poštuju. Znači, u Mađar izvorište Budimpešta. Pa to imate tri kruga ograđeno, to je trebalo i gružu. I deo je ograđeno, ono šum, ali to su svi probili. Slučajno bavimo se time, pišemo, pa znamo, eto da, tamo ne može da se priđe, ima uopšte ograđeno je, pa ima prvi nivo zaštite, drugi ulazi se s karticom, ima čuvar. Znači, kao čuva se kao vojska i niko mi ne pada na pamet da tu nešto uradi, a kamo li da gradi? Ovo što je kod nas kao nelegalno i gradi pa će se legalizovati. To je Nekada se tako vodojaža na Gruži, u Grošnici čuvala, upravo tako na tim sistemom, kažu, bila je prosto vojska koja je čuvala i tu niko nije smeo da priđe. I to bi trebali da budu objekti od posebnog značaja. Jel da? Mislim, ali kako ih zaštititi, to je sad veliki problem. Ali pijete odličnu vodu. Odličnu vodu, što kaže, imate jako dobar vodovod, on je tu među boljima u Srbiji. Pošto mi radimo neku za ministarstvo građevine benchmarking nekih svih vodovoda u Srbiji, pa pratimo to već 10 godina. Tako da možemo da pohvalimo. Nešto ste domaćini, to... Znate što, činjenica da mi nemamo isključenja vode, nama jako mnogo znači, upravo zbog toga što se i klima menja i što su letnji meseci sa jako visokim temperaturama, u našem okruženju, u Topoli, u Aranđelovcu, zaista imaju problem sa vodom
i imaju po nekoliko sati leti isključenja da bi imali dovoljno vode u toku čitavog letnjeg perioda. Mi taj problem nemamo zaista. Mi malo imamo problem sa punjenjem bazena, za kupanje, polivanjem bašti i tako dalje, ali to se sankcioniše na neki poseban način. Vodovod ipak to pokušava da uredi. Kragujevac jeste dobro snabdeven vodom, kvalitet vode je, kažete da je dobar. Pa dobro. Da ne sumnjaju ovo. Pa ne spada. Da. Vidite, u Srbiji to radi Zavod za zaštitu javnog zdravlja. Jeste. Batut, institut, daje redovno te izveštaje. Mi to pratimo. Uglavnom, svi veliki gradovi nemaju nikakvih ispada. Ekses izdešavaju u nekim manjim gradovima. Kragujevac nije imao nikakav, znači nije biološku, neku neispravnost i hemijsko-fizičku. Jedan od problema koji muči nas u Kragujevcu jesu stari vodovodi koji su izgrađeni pre 60 i više godina. I to je nešto što bi možda moglo da podleže nekim projektima koji bi u predpristupnim fondovima Evropske unije mogli da se gradu odobre u vidu sredstava, da se to sukcesivno menja, ali to je zaista veliki posao i iziskuje jako velika sredstva. Vi ste na današnjoj konferenciji jednu veliku oblast što se tiče prečišćavanja otpadnih voda zaokružili i sad kad se vratite nekako, ajde da ne kažem od početka 53. konferencija, šta se u završnici svega toga kao zaključak donese? Šta ste 53 godine, ajde, nećemo ovu godinu, neka bude 52 godine. Šta ste 52 godine radili kvalitetno, što može da se implementira u svaku zajednicu i što može naravno da pomogne i nadležnom ministarstvu i vladi da kaže, čekajte, ovo su mnogo dobre stvari, hajde da se okrenemo ka tome. Ono što je, evo ja ću sad moje viđanje u aktivnosti udruženja, ono što je jako važno zapravo je to što udruženje nekako okuplja sve ove godine i decenije i akademsku zajednicu i stručnu javnost, dakle i operatere industrijske i na gradskim uređajima za prečišćavanje otpadnih voda i nadležne organe i tako dalje. Znači, sve one koji su na neki način svojim poslovima vezani za date oblasti. I kako bih vam rekla, mi nismo mogli da napravimo neke velike pomake zato što je to sektor koji zahteva jako velika ulaganja. I do sada smo zaista uspevali zapravo da razmenimo mišljenje, da se informišemo, uspevali smo mi iz akademske zajednice da pravimo programe za monitoring vode za piće, da učestvujemo u monitoringu otpadnih voda. Dakle, to su, čini mi se, neke kratkoročne zapravo aktivnosti. Ono što sad mogu, čini mi se, već slobodno da procenim, obzirom da se najavljuju ove veće investicije kada je u pitanju izgradnja postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda u našoj zemlji, ja mislim da je sada krajnji moment, ali i pravi moment zapravo za organizovanje ovakvih vrsta skupova i da će oni biti sve posećeniji. I čini mi se da ćemo naravno i sa većim brojem postrojenja imati i veći broj podataka koje ćemo moći da razmenimo, da izložimo, da porazgovaramo sa našim kolegama i tako dalje. Tako da mislim da tek u nekom budućem periodu, a koliko sam razumela, to će biti neki skoriji budući period, da će ova tema biti posebno aktuelna. Šta vi kažete, gospodine Bogdanoviću? Pa nema šta da dopunim. To je uloga udruženja. Znači, to je nevladina organizacija. Da, tako je. Između privrede. Spoj, da, struke, nauke. Ona stvar koja je, čini se, najteža, lako ćete vi sa strukom i sa naukom, kako ćemo sa jednostavnim ljudima do čije svesti treba da se dopre, pa da se nekako utiče da se u reke ne baca ni plastična flaša, ni plastična kesa, ni bilo šta od bele tehnike, da su vode zapravo nešto što je naš osnovni resurs, sve ostalo može da bude, pa ćemo nekako da nadomestimo, vozit ćemo mi električne automobile, ali vodu za piće nećemo moći na taj način sebi da priuštimo. Kako doći do svesti ljudi koji treba da znaju da je voda osnovna životna namirnica zapravo?
I da treba da se čuvaju i izvorišta, i reke, i postrojenja, i da je sve to nešto što je naše. Ja mislim da tu ima više mehanizama i za zavisnosti o kojim generacijama pričamo. Ako pričamo o mlađim generacijama, onda su to svakako školski programi. Gde, kada pričate, to se sad zove ekologija, ali meni se ipak čini da je to zaštita životne sredine, a ne ekologija. Dakle, tu se deci prezentuju danas u školama različite mogućnosti, načini sakupljanja otpada, korišćenja, reciklaže i tako dalje. I čini mi se da opet u tim programima voda zapostavljena. Dakle, to je, da. I to je recimo od tog nekog osnovno školskog uzrasta vrlo važno. A nadalje, pa kako da vam kažem, postoje i javne politike. Javne politike je nešto što se odnosi na javnost, odrasle, jel? U nekom, a postoje i kaznene mere. Slažem se, da. Ja nekako nisam uvek na početku za kaznene mere. Ja sam nekako za ove blaže mere, ukoliko mogu da, jel, donesu neki svoj pozitivan efekt. Ali na kraju krajeva, naravno, i te kaznene mere, pa imate komunalnu policiju koja vas kažnjava zato što ste prešli van pešačkog prelaza, pa ne znam zašto bi ovo bila neka druga aktivnost koja je dozvoljena. Da izađe na teren komunalne policije. Na primer, da. Nadam se da ste saglasni da vam pročitam i par pitanja koja su pristigla od strane naših gledalaca koji su čuli ko će biti gosti. Milena Gavrilović pita da li se u okviru udruženja razmatraju akumulacije koje snabdevaju gradove, njihova održivost i zaštita, jer Kragujevac ima veliki problem sa gružom, to ste delimično i odgovorili. Da li razmatrate te akumulacije u gradovima, održivost? Da, to se priča na našim konferencijama. Znači, pored ove koja je ovako usmerena na otpadne vode, imamo i konferenciju o vodovodnim sistemima i kanalizacijim sistemima posebno. I priča se, imali smo i o akumulacijama, naravno. U ovom broju koji sam ja vama doneo, u svakom od ovih naših brojeva vode i sanitarne tehnike predstavi se po neki vodovod. Vodovod Kragujevac, ja mislim, bio pre pola godine ili godinu. Ovde je Užice. Znači, mi smo više puta pričali o Užicu i akumulaciji Vruci. Mislim, svi su čuli, svi znaju šta je bilo sa Vrucima, isto to. Tako da, to je stalna tema. I sad je baš tu, eto, jednom članku o Užicu i piše i o tom problemu i kako je rešen i tako, znači, i druge. Pored toga, znači, mere se kvalitet voda na akumulacija, prati se, znači, prate ove institucije, postoje sad razni programi i projekti za praćenje obzirom na ove klimatske promene i šta se sve dešava i čak i akumulacije stare, znači to je sad, to nikad nismo razmišljali ranije, ali o starim akumulacijama. I to sad postoji, i sateliti, znači, mislim, znamo da postoje, nego koji prate to. Znači, tačno može, ako uplatite taj neki, uđete u taj program, znači, oni mogu redovno da snimaju prolaze pod odgoj i snimaju i prate stanje i promene u akumulaciji. Znači imaju takav softver koji može da ukaže na vreme na neke poremećaje nove. Da li bi nam veći broj kišnih dana poboljšao situaciju u akumulacijama ne samo u Kragujevcu nego na teritoriji Republike? Ozdravljenje, mislim. Ne može da se podmlade, ali bar ozdravljenje u nekom procentu. Pa ne, to je ozdravljenje. Da, ja se baš da ne bavim posebno akumulacijama, ali pratila sam posebno kada se desilo to u Užicu. I mislim da je to baš zaista bio jako velik problem i da je to generalno problem kada je u pitanju ovaj deo naše zemlje, jer nekako na severu više imate snabdevanje iz podzemnih voda. Ono što je činjenica zapravo da sada kada je Predrag pomenuo taj životni vek akumulacije, pa su sad neke procene da se skratio taj životni vek akumulacije i da se tu negde, da se to skraćivanje povezuje upravo sa meteorološkim pojavama, jer vi zapravo pri ovim sad naglim, obilnim padavinama, velike količine kiše imate spiranja
sa okolnih terena, velike količine suspendovanih materija i tako dalje koje mogu da dospevaju akumulaciju i negde taj nanos se čini se brže taloži nego u nekim uslovima koji su drugačiji meteorološkim uslovima. I to može zahtevati i češće uklanjanje sedimenta iz akumulacija, to posebno predstavlja problem. I postoje slučajevi, čak i zapravo i ja sam imala priliku da vidim rezultate u Banja Luci. Banja Luka se snabdeva takođe iz akumulacije Bočac, koje je uzvodno, jel? I upravo ti radovi, znači čišćenja akumulacije, jel, to su užasno veliki problem. Pored toga, velike padavine zahtevaju tu gde imate i proizvodnju električne energije da podignete branu kako bi se spustio nivo vode u akumulaciji, jel, i to takođe ima jako veliki negativan uticaj po kvalitet samog rečnog toka i problem za pripremu vode za piće. U kakvom je stanju naša Gruža, je li dovoljno mlada još uvijek, se drži na kakvim je nogama. To su prirodni procesi, nije koji traju. Ali koji su potpomognuti često i od ljudi, uvek, mislim. Zoran Starić, morate da mu odgovorite, pita da li imate pravo predlaganja kaznenih mera za nepoštovanje ekoloških standarda. Vole Kragujevčani da pitaju takva pitanja da postave. Nemate pravo. Nemate ni želju. Kako probuditi lokalne uprave da izglede postrojenje i koliko to košta? Da li država pomaže kroz projekte ili direktnim finansiranjem? Pita Andrija Ljubomirović. Evo, Milena je sad. Da. Da li, nisam sad sigurna da sam dobro razumela, da li država... Kako probuditi lokalne uprave da izgrade postrojenje ili da razmišljaju o tome, koliko to košta, da li je to preskupo? I da li država može da pomogne kroz projekte ili direktnim finansiranjem ili delom finansiranja? Pita vas naš gledalac. Pa ja čak mislim da ove lokalne samouprave danas i nemaju mnogo izbora. Znači, u našoj zemlji je ustanovljeno zapravo koji je to potreban broj uređaja, gradskih uređaja za prečišćavanje otpadnih voda. Znači, od 2000 ekvivalentnih stanovnika pa do preko 150.000 ekvivalentnih stanovnika. I to je program zapravo i politika zaštite površinskih voda, zapravo i izgradnja datih uređaja. Tako da ne vidim sad tu mnogo prilike i da ne izaberete to. Dakle, to će se svakako realizovati. Samo je pitanje preko kojeg programa i pitanje intenziteta. Znači, koliko je javna, odnosno lokalna samouprava spremna u određenom momentu da prikupi dokumentaciju, da pristupi fazi realizacije i tako dalje, to je sve prilično zahtevno. I prilično skupo. Jeste, izgradnja je prilično skupa. Vi sutra radite temu komunalni i čvrsti otpad, je li tako? Biće celodnevnog isto rada. Nadamo se da će biti pozitivnih saznanja i pozitivnih publikacija u sledećem broju, ako ništa drugo. Sledećeg dana, odnosno 5. aprila, imate jedan relaksirajući dan, pa ćete videti kako izgleda i Milanović inženjering i ta postrojenja koje su vrlo, vrlo interesantna i za Šumadiju vrlo značajna, s obzirom da je Milanović i generalni sponsor ovogodišnje konferencije. I nadamo se iskreno da će 53. konferencija da vam prođe onako kako ste vi zamislili u najboljem mogućem redu i da ćete već neku sledeću, kada budete organizovali tamo gde planirate da odete, Kragujevac pomenuti kao primer dobre prakse. I kao dobrog domaćina, svakako, u svakom smislu, da. Hvala. Hvala vam na odvojenom vremenu, poštovani gledalci. Vreme za večerašnji komunalni servis je isteklo, polako ali sigurno. Reprizu gledate sutra u 14:00 na programu televizije Kragujevac. Ja se zahvaljujem vama na odvojenom vremenu, s obzirom da ste radili celog dana i želim vam puno uspeha u okviru 53. konferencije. Hvala na pozivu. Hvala.